najvažnija dešavanja na produktnoj berzi u Novom Sadu tokom protekle nedelje, rast cene kukuruza, rast cena na svetskim berzama. Tokom prošle nedelje na produktnoj berzi u Novom Sadu ukupni realizovan promet bio je 1075 tona i on je za 30,30% viši u odnosu na prethodnu sedmicu, dok je vrednostni promet porastao za 25,72%. Cena kukuruza je u tom periodu dostigla svoj ovosezonski maksimum i prosečno iznosila 18,59 dinara po kilogramu, odnosno 16,90 bez PDV-a, dok je cena od 17 dinara po kilogramu, koja je realizovana na samom kraju nedelje, apsolutni cenovni vrhunac te robe od početka ekonomske godine, odnosno od oktobra prošle godine, što je rast od 5,28%. Razlog tome je povećana izvozna tražnja, i to pre svega od strane izvoznika koji užurbano popunjavaju barže kako bi izbegli vanredne troškove zbog neblagovremene isporuke robe. S druge strane, na tržištu pšenice je mnogo mirnije, a preko berze nije zaključen ni jedan ugovor u nedelji za nama, iako sve ponude, ali i kotirani nalozi kupovine, ukazuju na rast cene i hlebnom žitu. Iako je trenutno cena kukuruza veća od cene pšenice, čini se da će posle prvog zaključenog kupoprodajnog ugovora cena pšenice dostići cenu kukuruza. Na tržištu žitarica cene sa obe strane Atlantika beležile su nagli rast. Finansijski fondovi su bili ti koji su kupovali velike količine i stvarali pritisak na strani tražnje. Cena pšenice u Čikagu veća je za 7,83%, a kukuruza za 2,78%.